Opština Bačka Palanka je na jutros održanoj vanrednoj sednici štaba uvela vanrednu situaciju na teritoriji cele opštine. Šta to konkretno znači za građane opštine Bačka Palanka i da li će biti uvođene neke nove mere? Za BAP Vesti govorio je zamenik predsednika opštine Bačka Palanka Mita Lačanski. Recite nam, kakva je trenutna epidemiološka situacija u našoj opštini, zašto je došlo do uvođenja vanredne situacije i šta to konkretno znači? Opština Bačka Palanka je danas proglasila vanrednu situaciju zbog pogoršane epidemiološke situacije kako u celoj državi, tako i u samoj opštini Bačka Palanka zbog zarazne bolesti COVID-19. Uvođenje vanredne situacije omogućava opštinskim službama da koje deluju u borbi protiv ove opake bolesti, da jednostavnije donose odluke i da mogu jednostavnije da implementiraju mere koje propisuje krizni štab Vlade Republike Srbije. Život se mora da nastavi u opštini Bačka Palanka, ljudi mora da rade, moramo da budemo pre svega odgovorni, a bit ćemo odgovorni ako poštujemo mere koje je krizni štab propisao, a to su odluke i što su najvažnije, da što manje bude okupljanje, da ne bude više od 5 ljudi i tako dalje. Na taj način ćemo pre svega pomognemo sami sebi i celoj zajednici. To je ono što je jako važno naglasiti, s obzirom da i sama opština Bačka Palanka ima jako mnogo svojih sugrađana koji su oboleli prema podacima Instituta za javno zdravlje Vojvodine, doduše podatak je od preključe, mi imamo aktivnih bolesnika negde oko 509. Takođe, znamo da i juče nije baš bio slavan dan za opštinu Bačka Palanka, popeli smo se u sam vrh gradova koji su toku dana imali jako mnogo obolelih. Upravo zbog toga smo se odlučili, kao i mnogi drugi gradovi u Republici Srbiji, da uvedemo vanrednu situaciju, da na taj način poboljšamo sprovođenje mera kriznog štaba Vlade Republike Srbije. Šta će biti u narednom periodu? Ja to stvarno ovoga trenutka ne znam. Šta krizni štab Vlade Republike Srbije donese, mi ćemo to ispoštovati, objaviti, truditi se da maksimalno se to ispoštuje, jer u pitanju je ono što je najvažnije, a to je život. Da podsjetimo, u opštini Bačka Palanka samo tokom jučerašnjeg dana registrovano je 98 novozaraženih.